Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, dragi moji, ovde vaš filmadžija, nova epizoda. Danas pričamo o jednom hororu koji sam gledao. U pitanju je jedan poznati horor lik, Candyman. Za malo. Ok, da, u pitanju je film Candyman i kako je Candyman nastao. Ne znam da li se spremi i vidi, za mene ovo nije bio toliko veliki horor koliko neki kao psihotriler. Međutim, nije mi se dopalo zato što u sve ubacuju rasizam. Najviše što je ovo jedan afroamerički ubica, da tako kažem, koji je posle postao nešto kao Freddy Krueger, neka kao ta legenda koja ubija sve redom, jel, decu, mlade, nije ni bitno. Svakoga ko kaže 3 puta Candyman ispred ogledala. I onda se dešava ono da ga ti vidiš svuda i odjednom njegova kuka ubijete. I da, tu je onda kraj tvoj, jel? Naravno, ta ubistva su onako stvarno brutalna. Sad, Afroamerikanci ili ti crnci su videli, okej, to je naš lik, on je crnac, i oni su ga preuzeli i onda je tu kao išla priča, znaš, kako je on nastao, ne, to pripada nama i šta ti ja znam, međutim, kao i ove ostale crnačke filmove koje ste videli, afroameričke filmove, gde su oni psihološki neki kao trileri, jednostavno nije dobro prošlo, nije to, brate, ja volim horore i ne delim uopšte te horor likove kao Michael Myersa, Freddy Krugera, Candyman, ne znam ja ko još, ne delim ih ono kao, znaš, na rasu i na boju kože, to mene uopšte ne zanima, brate, mene zanima samo da film bude jebeno dobar. Ne znam zašto su morali baš crnci da preuzmu, zašto ja to kažem, zato što su stvarno urgirali i davali su gas na to da odvoje belce od crnaca čak i u tom filmu. Gde crnci rastu u tom nekom getu, gde ne mogu da izađu iz geta, ali nekako kada izađu iz geta, ovi koji su postali uspešni, jel, oni imaju jako dobre šanse za uspeh, međutim nekako su pokazali u tom filmu da ih uvek nekako belci koče i da im nisu prijatelji, da to nije nego tek kada uđu u priču sa nekim ljudima na položaju koji su crnci, tek onda im kreće u životu. To se vidi kroz ceo film, iako to nije glavna tema filma, ali to se primećuje, jel tako, ta jedna linija žuta u celom tom crnilu, ali okej. Imamo tu jednog dečka, pratimo znači priču dečka i devojke koji žive zajedno, oni su momak i devojka, oboje su umetnici, međutim ona je uspešnija nego što je on. Ona ima brata, naravno, pedera, morao je da bude gej. I sad oni su tu, jel, to ide sve i šta ti ja znam, mi upoznajemo likove, međutim upoznajemo isto tako i negativca koji jednostavno se rađa kroz taj film koji mi gledamo. I sad taj jedan dečko nekako ulazi u kontakt jer on želi da radi te neke nove slike, nešto malo svežije, jer onaj njegov stari fazon koji je on imao dok je slikao ne ide nekako i treba nešto novo, nešto fresh, nešto. I on pokušava da se gurne u svet poznatih slikara, jel tako, da bude neko i nešto, međutim malo teže. I on traži nešto novo, neki novi izvor ideja, jednostavno nešto što će da aktivira to nešto u njemu, pa će on početi da radi mnogo bolje slike. Upravo to se dešava kada naleti na priču o Candymanu. I on pokušava i počinje da priča priču Candymana i radi on to lepo sve kroz slike, jel? Ali slike njegove postaju sve više tamnije, sve više mračnije, sve više ono ludilo. I onda on tu priču nekako donosi, mislim, dobija šansu da izloži svoje slike o Candymanu. I on to uradi, međutim, nikome se to ne svidi i to ispadne stvarno kao loše, međutim, tu pada ta neka svađa, prepirka između tih, kao što sam rekao, belaca, tih ljudi koji su u stvari njegovi, to je prijatelji njegove cure, gde on izlazi iz svoje izložbe, galerija, gde se kasnije zatvara galerija i ta galerija je baš bila u stvari pripadala tim belcima, gde se oni njemu smeju i smejavaju, međutim, devojka od tog dečka koji ima taj prostor gde tu izložbu, to je gde se izlažu slike, ona mu kaže, šta misliš ako je to stvarno? Pošto je stojalo jedno ogledalo kao, on je tu stavio jedno obično ogledalo, pošto tako i priča ide, kažeš 3 puta Candyman u ogledalu i on se kao pojavi. Devojka je htela da
da se sprda i ona je rekla 3 puta Candyman i tako počinje priča, gde oni umiru i gde se njegovo ime spominje od tog slikara, tog dečka, jel da, crnca, se spominje dalje u tim filmovima i šta ti ja znam. Gde naravno posle to sve dolazi do nekog izražaja, ljudi čuju sve više za to i počinju da testiraju tu priču i bla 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 i tu se dešavaju ubistva, dešava se svašta. Međutim, on jednog dana povredi svoju ruku i njegova ruka se inficira i šta ti ja znam, ali kako je povredio ruku, ujela ga pčela, kao navodno. Svi znamo da pčela kada tu ujede, pa i bumbar kada tu ujede, ne može to tako da se inficira, kao što su pokazali u filmu, ali nema veze, mogli su oni to malo bolje. U svakom slučaju, priča ide gde se njemu ruka vremenom inficira, sve to gore, iako on ide kod doktora, iako dobije antibiotike, on se tu svađa sa curom, pa tu kreće neki stres, pa tu kreću problemi naravno u vezi, jer on psihički odluta polako ka tom Candymanu i on sam počinje da ga vidi svuda, dok ljudi umiru oko njih i naravno tu devojka više ne može da izdrži sa njim i hoće da raskine, pokušava naravno, jer zašto? On je imao jedan izliv besa, u stvari taj izliv besa nije bio izliv besa, nego on želeo da je pomogne, jer ona htela da mu dokaže da on nije stvaran. I stala je ispred ogledala i htela da kaže 3 puta Candyman. Međutim, on je uzeo nešto, prvo što je mogao, i slomio je ogledalo, što bi uradio i ja isto. I bilo ko od nas koji ima mozga i video je da je to nešto stvarno i ne želi da njegova devojka umre, jel tako? Međutim, Drolja nije htela da razume, a mogla je, i ono kao ti si agresivan, kao ja bežim od tebe i to je to, i taj fazon i ona pobegne. Mi gledamo kako se on u stvari vremenom pretvara u Candyman. Taj Candyman nekako izlazi iz njega nekim čudom. Kada je prvi put otišao da istraži tu priču, to je da traži neku tu novu priču koja će da mu pomogne da ima neku novu ideju za slike, da ima nešto, znači novu inspiraciju, on je naišao na lika koji mu je ispričao za Candymana, koji je u stvari kao klinac doživao da vidi Candymana. Zašto se on zove Candyman, to će isto taj da objasni lik. To crnci nisu mogli dobro da objasne, nisu hteli da naprave jednog crnca da je serijski ubica, pa su kao napravili da je on slučajno postao ubica. To su te neke stvari koje se meni ne sviđaju i mnogo su rasističke. Vidi, Candyman je bio prebrutalan ubica i on je želeo da bude ubica i to se sve u stvari desilo. Ako se ja sećam onog jednog starog filma, ima nešto veze sa njegovom ženom, pa je on nekako tu poludeo. Nije ni bitno, oni su ovu priču totalno promenili i ne znam, napravili su je tako kako su je napravili, ali nema veze. Kao što sam i rekao, znači, na kraju filma vidimo da u stvari taj lik koji mu ispričao tu priču ima veliku stvar, to je veliki kontakt on ima u stvari sa Candymanom, jer on u stvari želi ponovo da stvori Candymana, želi njegov duh da ubaci u tog dečka i on to uspeva. Odseče mu čak i ruku i gurne mu kuku i svašta nešto. Kraj mi se isto tako nije svideo, gde opet, naravno, rasističke fore i stvari, čega, ja ne kažem da toga nema danas, ima mnogo, ali ne sviđa mi se jer što se više gura ta agenda, to će više da bude popularna. U svakom slučaju, film od 5 zvezdica, 3. Samo zato što je Candyman klasičan, jedan klasičan horor lik, ali inače nije to nije mi se svidelo. I nisu mi objasnili zašto ima toliko pčela oko njega, što on ima veze sa pčelama, nisam vidio gde pčela izlazi iz njegovih usta kao u onom starom Candymanu. To su neke scene koje su prebrutalne tada bile, a danas mogu da se urade jer postoji kompjuterizacija, ali to niko nije uradio, niti su dobili neku ideju, ništa se to meni nije svidelo. Nije to. Ne. Ja bih uradio bolje film. Ne šalim se, ozbiljan sam što se toga tiče, jer imam baš dobre ideje što se tiče Candymana. Kako sam odgledao film, rekoh ne, ovo je... Tako da, 3 zvezdice, ako hoćete, gledajte ga, ako nećete, razumeću vas, ništa strašno. U svakom slučaju, da, nemojte da budete rasisti, budite dobri ljudi, dobrog srca, pomozite svima, da vam Bog da sreće i zdravlja, hvala vam puno što gledate moj kanal uopšte i moje epizode. Bacite like, bacite subscribe, jer jebe mu sunce, treba mi, i šerujte ove videe i daj, brate, ajde da se družimo i vidimo se. Ćao!